I pozdrav svima, ja sam Simi, dobrodošli u moj novi video. Danas, ljudi, ponovo radimo video sa autom. Danas ćete da vidite jedan neverovatan auto, iskreno da budem, dugo nisam vidio ovako neki brutalan auto koji ne samo što je lep ovako na izgled, nego i kako se čuje, koliko jak. Ja mislim da ima oko 450 konja, ljudi, nenormalan auto, znači mnogo moćan, tako da, ajmo da vidimo prednju stranu prvo. Ljudi moji, kao što vidite, ne znam, brutalno izgleda, znači brutalno izgleda. Naravno, snimim ovdje plave, ove svetle, ali felne, ljudi moji, znači ne znam šta je najbolje kod ovoga auta. Pogledajte felne, tu je retrovizor koji je ogroman. I sam auto, ljudi, ovo je stvarno ono Jeep pravi, znači moj Q3 je SUV, ali ovo je Jeep, ljudi moji. I ono što sam zaboravio da kažem jeste da je ovo M-Paket 50D, znači ovo je dizel, ali svakako, ljudi, čućete, malo ću poturirati, iskreno neću da vozim moj auto, zato što se ja bojim, mislim, kad bi napravio, ne do bog, neku štetu, džaba YouTube, znači moram 5 godina free da snijam. Tako da, ajmo da vidim još malo, vidite, ima dva uspuha. Znači, ja ne znam, ljudi, ovaj auto puca, bukvalno puca. Ček tam nema. Znači, ljudi, kao što vidite, crna boja, mafijaška, prava ubica, tako da. Idemo sad, ljudi, da vidimo unutra kako sve to deluje, kamermen ide, suvod znači u mesto i... Evo, ljudi, kako deluje sve tu unutra, znači naspram onog CLS-a što sam snimao, ljudi moji, ja iskreno, evo iskreno više volim Jeepove, mislim CLS mi je dream car, ali volio bi ja to da kupim sebi opet nekog Jeepa, ali dobro, o tom pot, a ovo reket. Nekako više volim kad sam na nekoj visini, dobro sedišta bi se još popravila, ljudi moji, pogledajte, znači najjaču stvar kod ovog auta, dijamantski menjač, znači ovo u krv, samo da otišao muziku, čekaj, kako otišao. Kao što vidite, ovaj dijamantski menjač, ovo toliko dobro, ljudi, izgleda da je ono vjerovatno dijamantski menjač. Također ovdje imamo sve ove funkcije. Ja iskren da budem, ovo nikad nisam vidio. Znači nikad nisam vidio, nikad nisam seo ovako neki auto. X5 M50D 400 i nešto konje ima. Nažalost, mislim, dao bi mi taj čovjek da vozim, ali ja stvarno, ljudi, ne sam, neću da se zajebam. Mislim, ono rizično je malo, može me neko tu čuknuti, ovdje su neke ulice. Tako da ćemo sad malo turirati, ali vidite, ovdje ima display, iskreno da budem, više mi se sviđa onaj display kod Mercedesa što je spojeno. Znači nekako, dobro i ovo izgleda, ovo je veliki display i ovo, ali bilo bi, a dobro, onda bi bilo kopiranje Mercedesa, tako da i ovo je super. Što se tiče, ljudi, volana, perverzija, ali bukvalno ovo, ja ne znam, ja ovo dugo nisam vidio ovako neki auto, također ovo sve za sedišta, ček samo da imamo kako ovo ide, da, sve na elektronski, imamo ove, još stvari, ja ništa, ja ne znam što priđu. Gledajte kako se pojača muzika samo. Ajde, tišaj. Ovo je stvarno nevjerovatno, majke mi, znači ovo je... Inače, ovdje imamo također dosta ovih nekih dugmića, ovo je za klimu. Znači, gledajte, ljudi moji, ovo sve na prst. Odalje sad, da se vidimo obojca. Znači, ovo je. A gledajte, opet. Čekaj. Znači, u toku možda samo uredite ovo, nema ti da se cimaš nešto, da razumijete. Čekaj, ajde kume. Dobro. Ljudi, eto, otprilike to, ajde još da vam pokažem, samo, još da vam pokažem otprilike kako izgleda, znači ovako auto, gledajte, ljudi moji, znači i ovo je san snova, i ovo je dream car, ali menjač, ja dugo nisam vidio ovako neki brutalan menjač, tako da, također ovdje naslon za ruku, sve je top, ljudi moji, to su još neke stvari, evo kako izgleda, zadnja klupa je ogromna, sedišta, šta da pričam, ljudi, ovom auto, znači ovo je, san snova. Sad ćemo malo da zaturiramo, da vidimo kako se čuje auto, to je da čujete ovo nenormalno, tako da, ajde vidimo. Skr! Ljudi, ajmo sad malo zaturiramo, približi se pa. Ajmo sad da čujemo kako se čuje motor, znači da zaturiramo, ajmo vidimo, gledaj samo. Eto, ljudi, to je točno ovoga videa, nadam se da ste uživali, znači pokazao sam ovaj neki auto, inače nisam ga vozio, ali ni neću jer ono rizično je. Obavezno udarite like, znači ajde da pokušamo u ovom klipu 20.000 lajkova, subscribe-ajte se na kanal i vidimo se sutra u novom klipu, nadam se da vam se svidio auto, eto, ocenite,
od 1 do 10, čuli od 1 do 10, to je 100 ljudi moji. Tako da, uživajte, vidimo se sutra. Ćup!